Sava Kojić umetnik u osmišljanju etno prostora uredio i kutak za najmlađe, primereno praznicima, mesto gde se može u bogatom sadržaju provesti vreme u etno prostoru Kneževi Konaci, 20 km od Šapca. Želeli smo da napravimo jedan prostor za one najmlađe, znači za djecu od 3 godine pa do 13. I da ih odove malo iz ovog prostora ovde, pošto ovde malo previše i cveće ima i previše je urbano, tamo je ovako jako slobodan prostor i uradili smo dosta stvari, tako će djeci biti jako interesantno da borave tu, normalno sa roditeljima. I za starije naći će se novi sadržaj u prostoru koji je odmor za dušu i kutak da se porodica može i praznično okupiti. Imamo dva konaka dole ispod, urađeni i skoro smo ih kategorisali, dobili se 3 zvezdice. Iako su to lepi objekti, jako je prijatno za boravak unutra i već imamo najave neke porodice, po to iz Vojvodine dole Novog Sada, da će doći na neke produženi vikende, eventualno 3-4 dana, a sad se nadamo za 1. maj, pošto uobičajena je već i praksa u zadnjih 4-5 godina da im dosta porodica dolazi dole na roštilj i onda ostanu po par dana ovde, tako da nadam se da će ove godine biti tako, ako ovo vreme dozvoli, danas je jako loše, ali nadam se da će u petak i subotu biti bolje. A neumorni tvorac starina obećava tokom leta i nove sadržaje.